Hvala vam mnogo. Sada bih najavio, naravno, svoju dragu gošću. Pretpostavljam da znate ili ste samo došli ovako. Primadonu Beogradske opere, Dragana Del Morako. Kakav smo par. Hoćeš da mi pomogneš nešto zajedno da otpevamo, pa onda ti... Probat ću da te pratim. Oh. Dobro. Evo, ovde ćemo. Ti ćeš da mi pomogneš tu, pa ćemo zajedno, pa ćeš onda ti nešto lepo svoje, pa ćemo onda opet zajedno, pa ćemo zajedno, dok ne naučimo da pevamo. Sve odnosim njom i čuvaj onaj deo mene koji zna. I ne treba ti urasnu, a mene poslednje vatre u mom telu pališ ti. A tebe čeka ceo život, ceo sve. Ti ne znaš još šta ljubav znači i zato zovi tako ovaj susret nas. Ostavljam vam, Draganu, teška srca.